Dobroveče, gledate Insider debatu. Moje ime je Suzana Trninić. Podeljenost društva i isključivost koja sa tim ide dostigla je zabrinjavajući nivo. I to u godini u kojoj Srbija prvi put ima čak i ministarstvo za društveni dijalog. U takvoj atmosferi ulazimo u predizbornu fazu koju poslovično karakteriše i dodatna napetost. Neki su uvereni da sve to potvrđuje uverenja da je formiranje ovakvog ministarstva koje je inicirao predsednik Vučić od samog početka bilo promotivno sredstvo i iznuđen potez. U međuvremenu ni pregovori sa opozicijom o izbornim uslovima, čak ni uz pomoć evroparlamentaraca, nisu bili mesto gde su dve strane bile u stanju i da se međusobno istinski čuju. Zato večeras, a nekoliko meseci pred nove izbore, pitam u debati, a šta je dijalog kada se prevede na srpski? Možemo li da razgovaramo čak i kada se ne damo saglasiti u svemu? Ko je rukovanje pesnicama postavio kao model ponašanja? A kad kažem rukovanje pesnicama, ne mislim na COVID bonton. U Insider debati o tome večeras govore Gordana Čomić, ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Dobroveče, dobrodošli. Sa nama je gospodin Đorđe Todorović, narodni poslanik, član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče, hvala na pozivu. Sa nama su Miroslav Aleksić, potpredsednik Narodne stranke. Dobro veče. I Nebojša Zelenović, predsednik Zajedno za Srbiju. Hvala vam svima veliko što ste ovde i mislim da je već ta mogućnost da svi zajedno razgovaramo večeras već neki prvi korak, možda i polukorak u tome da napravimo neku dobru debatu. Ova nema neka posebna pravila osim činjenice da probamo da razgovaramo, kao što i rekao, čak i o stvarima u kojima se ne damo saglasiti, ali da bar jedni drugi probamo da čujemo. Volela bih da krenemo od onoga što su bile neke najznačajnije vesti u poslednje vreme, sa čime ste se i vi suočavali, bili akteri aktivni u tim dešavanjima. Dakle, imali smo situaciju, sad ekološki ili politički, ali protesti zbog zakona o eksproprijaciji i Rio Tintu, dakle, izveli su ljude na ulice u mnogim gradovima. Nakon toga sve to rezultiralo i povlačenjem zakona. I ono što me sada zanima, kada smo čuli od predsednika koji je praktično pod pritiskom ulice povukao taj potez, dakle, rekao je nije bilo javne rasprave ili je ta rasprava bila fingirana, u tome negde video razloge zbog kojih ti zakoni nisu bili dobri. Ono što me sada zanima, gospođo Čomić, od vas bih krenula, dakle, javna rasprava, da li ja grešim ako nju tretiram kao neku vrstu dijaloga? I ako jeste, zašto je nije bilo? Jeste dijalog i dijalog vam je jedini lek za isključivost koja se bira u društvu. Niko ne mora da bude isključiv, kao što niko ne mora da bude nasilan, to je slobodan izbor. I lak je. U prirodi je čoveka da spontano bira nasilje i isključivost, jer tako sam sebi izgleda moćniji i bolji. Dijalog je lek protiv toga. Dijalog kao proces je događaj u kome ljudi koji se međusobno ne podnose dobrovoljno ulaze u jednu sobu i dobrovoljno se dogovaraju o nekoj temi za koja je važna za neke druge ljude. Oni nastavljaju da se ne podnose. Ali osjećate li se vi sad prozvano kada predsednik kaže nije bilo javne rasprave ili je ona fingirana? Osjećate li se prozvano? Zašto ja da budem prozvana? Naši svi dokumenti su imali javnu raspravu. Pa vi vodite treba da budu, ministarstvo da za društveni dijalog. Istina, ali ne za javne rasprave. Dakle, poslovnik vlade, zakon o planskom sistemu jasno propisuje koju vrstu faza mora dokument da prođe. Polazne osnove, beli papir, najšire konsultacije. Poziv na konsultacije, pa onda pravljanje nacrta uz obaveštenje na sajtu e-uprave, pa onda kada se dođe do nacrta, idu javne rasprave. Dobro, i znači taj proces je, šta, ispoštovan? Kod naših dokumenata jeste. Pa gde greši onda predsednik? Ne greši predsednik. Treba da promenite perspektivu. Ako imate predsednika... Iz koje onda perspektive vi razumete Aleksandra Vučića kada on kaže nije bilo javne rasprave, ona je fingirana? I to je objašnjenje zašto se zakon vraća. Kao predsednika koji razume zakon o planskom sistemu i Ustav Srbije. I svakoga onog koji je kritički raspoložen prema predsedniku, što ima potpuno pravo, i ja imam za što šta što je predsednik imao u prošlosti ili sada, ali kad vam predsednik kaže povlačim zakon jer nije bilo javne rasprave, to je vam je demokratski potez. Kad vi kažete predsednik je postupio pod pritiskom ulice, da to govorite za nemačkog predsednika ili za francuskog, bi rekli poslušao narod. Dakle, i do nas je da menjamo perspektivu tamo gde možemo. Dakle, poslušao je Zelenovića, Aleksića,
Savo Manojlović i sve one koji su vodili. I ne bi bilo prvi put. Dobro. Dakle, kako vi razumete taj dijalog, javnu raspravu i razloge zbog kojih ste bili na ulicu uz građane koji su naravno u najvećem delu učestvovali u tim protestima? Evo, gospodine Aleksiću. Pa ja ne mogu da se složim da u Srbiji postoji dijalog. Ne postoji dijalog. Nažalost, treba da ga imamo i tu se, verujem, svi slažemo. Dijalog jeste lek za sve i nedostatak dijaloga dovodi do mržnje, do podela, do agresije, dovodi do alternativnih metoda gde ljudi pokušavaju da nekako svoje mišljenje mogu da predstave. Dakle, ovi konkretni primjeri koje ste vi sada naveli jesu negde dokaz tome da zapravo u Srbiji postoji jedan čovjek koji odlučuje o svemu. I to jeste Aleksandar Vučić. Dakle, on je direktnu poruku poslao vladi da nije dobro radila svoj posao vezano za ova dva zakona i o referendumu i o eksproprijaciji, rekao da je to loše odrađeno. Da li je to pod pritiskom ulice, to je sada drugi deo priče, ali je njima rekao vi niste dobro odradili posao i sad ja moram da radim to što vi niste uspeli da uradite. S druge strane, građani Srbije koji nisu imali mogućnost da svoje mišljenje iskažu na adekvatan i pravilan način, su morali da izađu na ulicu, da brane svoju imovinu, da brane svoje reke, svoje šume, svoj vazduh, da brane svoju budućnost i da se čuje njihov glas. Dakle, ulica je postala mesto gde može da se vodi ne pravi dijalog, nego je to iznuđena priča i iznuđeni dijalog. Ja želim da mi ovde razgovaramo večeras i da li je ulica mesto na kojem dijalog mora da se vodi ili može da se vodi na nekim drugim mestima. Videla sam, gospodine Todoroviću, da ste reagovali na sam pomen Aleksandra Vučića. Ja hoću da vam dam priliku da odgovorite, ali bih molila da se zadržimo u ovom kontekstu. Mene sada zanima, dakle, kada predsednik najprije kaže pod pritiskom ulice ne reagujem, ne zanima me to, a onda se nakon nekog vremena ipak promeni taj stav, pa taj pritisak ulica očigledno da neke rezultate. Kako vi to kao predstavnik SNS-a razumete? Pa u tom smislu zaboravljate samo šta se desilo između svega toga. Aleksandar Vučić odlazi u Gornje Nedeljice, posećuje dakle narod u dolini reke Jadar i razgovara sa njima o problemima koje oni imaju, dakle i po pitanju Rio Tinta, dakle da su je to inače prenaduvana priča i zašto su inače sve povezali i te blokade ulica i glavnih saobraćajnica. I odmah da kažem, dakle, sve to što su radili bilo je i protivustavno i protiv zakona. I naravno da ne mogu da se složim sa time da kad izgovarate da je ulica ta koja je izvršila pritisak, ne, nego je Aleksandar Vučić bio taj koji je išao, dakle, i razgovarao sa narodom i na osnovu toga. Vladi predložio... I stanovnici Gornjih Nedeljica također su učestvovali u protestima. Dakle, nisu oni samo predsednika čekali, oni njega jesu u jednom delu čekali u porti. A koliko predsednika država je inače posetilo stanovnike Gornjih Nedeljica? Niko pre Aleksandra Vučića. Jeste Zorana Mihajlović. Pričam o predsednicima bivšim, dakle, oni koji su doveli Rio Tinto u Srbiju, dakle, od 2004. godine, od kada je Rio Tinto aktivan na našoj teritoriji, pa svih onih 9 dokumenta koji su... Inače, koje je inače omogućilo Rio Tinto da kopa u našoj zemlji. Dakle, govorim i onom u 2012. godine kada je omogućeno da se rade bušotine u dolini reke Jadar. Ali šta je ovde bitno? Dakle, morate da razumete samo taj kontekst, da ne možete da govorite iz tih cipela da je pritisak ulice bio taj i da se sluša pritisak ulice. Ne postoji to. Dakle, u ovom demokratskom društvu čovek koji nosi veliku odgovornost, dakle, koji je lider ove zemlje, predsednik Republike Srbije, odlazi, razgovara sa narodom, razgovara o tim bitnim temama i imali ste priliku da čujete od tog naroda šta je sve Aleksandru Vučiću i poručio. Dakle, mi imamo problema sa tim, ali imamo i problema sa putevima, imamo problema sa raznim drugim nedostacima i Aleksandar Vučić je taj koji je rekao da 10 miliona evra od sledeće godine imate u okviru posebnog budžeta, dakle da možete da planirate da radite u tom delu šta god je neophodno i šta god je potrebno građanima. Ali još jednom ponavljam i podvlačim, dakle, nema nikakvog pritiska ulice, nema nikakvog pritiska ljudi koji krše ustav, jer zabranjuju ljudima da se kreću, zabranjuju i onda teraju ljude da pokazuju, da izvlače svoju decu iz kola, da ih pokazuju kao pasoše, da bi mogli uopšte da prođu. A videli ste sve ono nasilje, videli ste, mogli ste da prisustvujete svemu tome, odnosno da gledate te ružne slike. Pričat ćemo i o tom delu, ali voljela bih jednu stvar kad već o ovome govorite, da razjasnimo o ljudima koji nas gledaju, da budemo korektni. Kada vi već kažete da predsednik nije pod tim pritiskom ulice donosio odluke, u intervju za Nedeljnik, recimo Savo Manojlović, koji je jedan od vođa tih protesta, upravo kaže da je njega Aleksandar Vučić zvao i bio spreman sa njim da razgovara. Dakle, zašto onda Aleksandar Vučić zove Savo Manojlovića ako nije važan pritisak ulice, ako su dovoljni ljudi iz Gornjih Nedeljica?
Dakle, dovoljni su ljudi iz Gornjih Nedeljica, ali naravno da razgovara i sa onima koji u tom trenutku zaustavljaju život u Srbiji i to je ono što su verovatno i mislili da jednog dana kada dođu na vlast nastave sa svojom politikom propasti Srbije. Dakle, i u tom smislu razgovara sa onima koji su organizatori tih protesta i naravno da je čuo šta je to što oni, što njima smeta u okviru zakona koji su bili predloženi. Dakle, da samo ljudi znaju, zakon o eksproprijaciji je potpunosti povučen, zakon o referendumu i narodnoj inicijativi je izmenjen tako da odgovara svima. I ja mislim da tu nema ničeg spornog. Dakle, to je potvrda samo da postoji dijalog u ovoj zemlji. Još bitnija stvar, da postoji predsednik Srbije koji je spreman da razgovara sa građanima. Jedno ću još samo pitanje, pa želim i vas da čujem, gospodine Zelenoviću. Kad govorite o toj atmosferi, mene sad zanima, sve vreme slušate, ne želim da pod pritiscima odlučujem, kritike na račun ljudi koji blokiraju saobraćajnice i onda čujete predsednik povlači zakon. Kako vi to razumete tad u tom momentu? Dobro. I tu je hronologija. Dakle, predsednik ne povlači zakon. Predsednik nije potpisao, dakle, ukaz o tom zakonu. Zakon se vraća u skupštinsku proceduru. Na kraju vlada povlači taj zakon na inicijativu predsednika Republike. Dakle, i to je ta hronologija. A što se tiče... Jel da se zbuni to? Jel ste bili zbunjeni? Zbog čega? Zbog toga što je Aleksandar Vučić poslušao narod. Zbog toga što je Aleksandar Vučić doneo... Dobro, ja meni se ne sviđa formulaciju u kojoj vi kažete da postoji neki pritisak ulice. Dakle, nedemokratski, na nedemokratski način. Oni su protestovali sada ispred zgrade vlade. Ali tako bilo. Pre toga su protestovali ispred Narodne skupštine. Dakle, mislim da je generalno rade na tome da uvedu određenu vrstu nemira. Posebno sad pred izbore, da bi pokazali da postoji neka moć. A vi ste videli nekdo između 3-4 hiljade ljudi blokira autoput već od nedelje posle toga. Kada se i zakon povukao, kada su nastupile ove izmene, nije ih bilo ni koliko 500-600 na ulici. To mislite na proteste koje vodi između ostalog i prisutni ovde? Ko vodi proteste od ovih prisutnih ovde? Jel vodi? Pošto se oni između sebe napadaju, pa onda član predsedništva Jeremićeve stranke kaže ajde da vidimo da li će Zelenović ikoga dovesti, pa gde je taj Ćuta, pa šta će biti ovde? A da prepustimo njima da čujemo? Može, slobodno, baš bih volao da čujem. Prvo, ajde da razjasnimo jednu stvar, to je da građani nisu ulica, nisu građani uličari. Dakle, građani su ljudi kojima su određena prava povređena i imaju pravo da mirno protestuju. I to kaže naš ustav i kažu svi zakoni koji regulišu tu oblast. Tako da građani su mirno izašli, izrazili svoje nezadovoljstvo, pošto ih niko ne sluša godinama i nemaju priliku ni sa kim da pričaju godinama. Moraju nekako da odbrane svoju imovinu. I kad je došlo do kraja da će praktično stupiti na snagu zakon koji će njima imovina biti oduzeta i to sva ona imovina koju nije uspeo Rio Tinto da kupi sam, odlučili su da izađu da blokiraju puteve. I pridružili su se građani iz cijele Srbije, pridružili su se građani iz raznih gradova. Prvih onih protesta je bilo 37 gradova, preko 77.000 ljudi je učestvovalo u tim protestima. I naravno da pod tim pritiskom oslobođenih građana je predsednik Vučić ustuknuo. Iako je prethodno rekao da ne može niko da ga natera da potpiše te zakone, ne može niko da ga, može samo da ga ubiju, tako je on rekao, uznemirujući pritom javnost, ili da ga pobede na izborima. Pa ipak, ti zakoni su povučeni. Da nije bilo sledećeg protesta, ne bi se povukao prostorni plan grada Loznica. I to je bila jedan veliki uspeh u nizu tih događaja koji su usledili nakon što su se građani slobodili rekli u redu, mi se sa ovim ne mirimo. I naravno, ja sad poručujem, nećemo se smiriti ni dalje. Dakle, nastavit ćemo dalje da se borimo za ono što dok ne vidimo leđa Rio Tinta. Zakoni nisu bili problem, nego hoćete Vučićevu glavu. Je li to poenta? Nemojte, molim vas, ja to nikad nisam rekao. Ja to nigde nisam rekao, nisam tako produbljivao krizu. Nikada to nisam rekao. Mi smo rekli da protestujemo zato što hoćemo da vidimo leđa Rio Tinta. A samo smo mi pustili da kažem šta imam da kažem. Ja sam slušao sve što ste vi govorili. Dakle, mi tražimo da Rio Tinto ode iz Srbije. Tražimo da se donese zakon kojim će se to rešiti. I bez obzira na koji način će se ta borba dalje voditi, mi nećemo se zaustaviti dok se to ne desi. A kako će se stvari dešavati sa predsednikom Vučićem i sa Srpskom naprednom strankom, o tome ćemo vidjeti kad budu došli izbori 3. aprila. Ali ova borba ne može stati sve dok se onaj finalni cilj i zajednički cilj koji nije se desio pre 2 ili 3 meseca, nego on postoji će nekoliko godina, to je da se vide leđa Rio Tintu, dok se on ispuni. I ja verujem da postoji velika i snažna volja kod građana da se bore za to. I naravno da građani takvi kakvi su ne mogu da se mire sa činjenicom da ih neko na blokadama napada, da nose čekiće, palice, motke, da voze bagere preko njih
Ja sam bio lično svedok. Da, gledali ste sve vreme to, kako crni udara onog, je li tako? To je vaš crni. To nije tačno. Što udara čoveka je samo... Ako molim vas, samo ako mogu da objasnim tu činjenicu... Dobro, ali moramo onda i da objasnimo i ovaj deo. Dakle, ja sam bio tamo sve vreme. Bio sam ispod kašike bagera. Iza mene je stajalo još 30 ljudi, nisam uopšte navijao. Ja nisam video trenutka. Naših nije desilo. Dakle, to se nije desilo što priča gospodin Todorović. Desilo se to da je čovjek koji ne zna da upravlja bagerom krenuo da preko ljudi. I da neko koji inače profesionalni upravljač ga u tome zaustavio. Ušao u kabinu i isključio mašinu. Onog trenutka kad je mašina zaustavljena, tog trenutka je otklonjena opasnost prema svim građanima koji su se tamo nalazili i uplašeni. Tog trenutka kad je mašina ugašena, kreću ljudi sa motkama i čekićima da napadaju narod. I to je videla cijela Srbija. To je videla cijela Srbija. Ti ljudi su izašli iz službenih automobila Srpske napredne stranke, nekih vladinih i lokalnih tela. I za to postoje dokaze. I za to su podnete krivične prijave protiv svakog od njih. Ono što se stavlja vama na teret, reakcija kada dolazi do tog fizičkog obračunavanja za koje jedna strana ima opravdanja šta radi, stalno zovete čoveka crni pa ga sad i ja tako oslovljavam. Dakle, sve to šta se dešava. Dakle, da li je to način... da se rešava problem? Dakle, to nije način da se rešava problem, to je način da se sačuvaju životi. I u tom trenutku te je bila nužna odbrana. Dakle, da se razumemo. Dakle, prvo da razjasnimo jednu stvar. Dakle, ja to nisam mirno gledao zato što ja to nisam video, jer sam bio ispod kašike bagera. Ali onog trenutka kada su se na nas zaleteli batinaši sa motkama i sa čekićima, tog trenutka sam izašao i potrudio se da ih zaustavim. I da ih zaustavim na miran način. Da objasnim da to nije način da se rešavaju stvari. Govorio sam, zaustavite se ljudi. Zaustavite se, ovo nije način. I srećom, tamo među njima je bilo i nekih razumnih koji su to uradili. Oni su se povukli. Ta se stvar negde u nekom trenutku zaustavila. A za sve to vreme, ovaj neodgovorni čovjek ili opasni čovjek koji vozi bager, koji inače nije vozač bagera, pokušava da mobilnim telefonom pozove pravog vlasnika bagera da mu kaže kako da uključi, jer ne zna da uključi bager. Inače, vozi šatlo, a da je srećom taj došao i uključio, mi bi bili pogaženi. Evo, odgovorite, gospodine Todoroviću, dozvolite vam pa gospodine Aleksić. Prvo, službeni automobili SNS-a ne postoje, tako da nemojte da omanjujete građane. Kaže, imovinu koju nije otkupio Rio Tinto... Ajde da razjasnimo te automobile. 700.000 evra dobijaju oni od Rio Tinta, koji organizuju proteste protiv Rio Tinta. Ste čuli za to? Znate za to? Odgovorite mi za automobile koji organizuju. Evo dalje. Kaže, evo pogledajte sad ovo. Kaže Vladimir Gajić, inače član predsjedništva Jeremićeve stranke, kaže za Nebojšu Zelenovića da je jedan običan mediokritet. I kaže, gistro protivnik Rio Tinta. Građani, oterajte ga sa svakog protestnog skupa. Dakle, čovek zna, ovo to su oni njihovi, sad sede sa njima, dakle, i da, naravno, tu ima i ovih iz Demokratske stranke koji kažu da su svi ukupni generalofilija, morona, dakle, oni koji iz sebe govore. Ja bih voljela da čujem, gospodine Todorović, šta vi mislite o tome, kako se rešavala situacija u Šapcu, ali mi prije toga odgovorite, molim vas. Evo sad ću vam kažem, gospodin Zelenović nije nova politička figura na našoj sceni. Dakle, gospodin Zelenović je pripadnik bivšeg režima. Zajedno sa Dušanom Petrovićem, dakle, upravljali su ovom zemljom i doveli je do neslučajnih granica na tome da smo morali da sprovodimo teške ekonomske reforme. Je li to vozni park Dušana Petrovića i Nebojše Zelenovića? Teške ekonomske reforme i da spasimo našu zemlju. Dakle, ako oni 2004. godine dovedu Rio Tinto i Rio Tinto izdaju 9 dozvola da može da kopa, objasnite vi meni kako posle, ne znam nija koliko, 17 godina, odjednom u posljednja 2 ili 3 meseca taj Rio Tinto najviše smeta ovoj zemlji. Znate, gospodine Todoroviću, ja sam... To je najobičnije licemrje. To što je samo presuko. Ali ja bih sad molio, ako mogu čisto da odgovorim na ovo vaše pitanje, mislim da je korektno da mi dozvolite da... To što se gospodin Zelenović presukao, pa je samo prekrečio svoju stranku, dakle, prvo mu je bila, kako se vi zovete, evo, pogledajte ovo. Dakle, njegova stranka, ima je ovaj njihov program bio dok je on bio gradonačelnik, u 2 rečenici ispisano sve o životnoj sredini, pa nakon što je pao sa vlasti, je onda se setio da samo prekreči svoj emblem, dakle sad je zelene boje, zajedno za Srbiju, zajedno sa Dušanom Petrovićem koji je sproveo katastrofalnu reformu pravosuđa, zato mi idemo na ove ustavne promene, da menjamo ovu situaciju. Dakle, Nebojša Zelenović je ovde i ja bih volela... I da možemo da nastavimo, a naravno sve to, otvaramo plaster 4 sa Evropskom unijom koji kaže da sve ono što radimo što se životne sredine tiče, u odličnoj smo situaciji, da možemo da nastavimo na tom putu
i dalje. Ja bih vas molila, gospodine Todoroviću, pošto je Nebojša Zelenović prisutan, kao i predstavnik Narodne stranke, ako imate nešto da ih pitate, možete slobodno. Dakle, ovo je emisija u kojoj bih ja volela da mi otvoreno razgovaramo, da se pitamo i da pokušamo da razgovaramo. Dakle, ako imate neka pitanja ili nekih nedoumica, evo, sagovornik je tu, mogu i ja da vam u tome pomognem. Dozvolila bih vam da odgovorite, pa da mi dozvolite da idemo dalje. Tako je, dakle, oni batinaši sa mosta koji su izašli iz službenih automobila. Jedan od tih automobila je, inače, automobil kojim se vozi gradonačelnik Šapca, sadašnji Aleksandar Pajić. Ostali automobili nisu mogli da se redovnim putem utvrde tablice koje nose, dakle, i onda ostaje sumnja ili su to krivotvorene tablice, što je strašno, ili su policijske tablice, što je još strašnije. I to je što se tiče automobila. Ali ja nisam dobio informaciju od vas čiji su to automobili. A ovo što se samo da kažem, molim vas. Kako ćemo da vodimo dijalog ako mislite ovako da pričate? Evo, ja hoću da vodim dijalog, a vidite šta radi. Evo, ja hoću da razgovaram i šta radi. Gospodine Zelenović, ja vodim ovu emisiju. Molim vas da dozvolite da odgovori. Imaćete priliku da odgovorite. Izvolite, molim vas, završite. U tom gradu u kom sam ja bio gradonačelnik i u kome to, kao što rekoste, je ova prekrečena stranka i vodila nekakvu reč, kao što rekoste takođe. Mislim da je to jako nepristojno što radite, ali samo da kažem, u tom istom gradu postoji jedino operativno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. I ono radi od 2017. godine. Svi ambasadori iz Evropske unije su dolazili tamo da otvore to. Gospodine Todorović, molim vas. Kakve to veze ima? Dakle, tamo ima jedina regionalna sanitarna deponija u kojoj se skuplja smeće sa čitave teritorije. Mi smo te probleme rešili o kojima vi sad razmatrate šta da radite. Jeste, i 5 miliona pride evra na sebi u džep. Novac za te projekte smo dobili od Evropske unije. Dobili smo kao najuspešnija lokalna samouprava. A možda i svaka druga lokalna samouprava, pa i Beogradska i Novosadska, da to isto radi, ali nije. Što mi odgovorite? Evo, odgovorite. Ali nije to uradilo. Pitali ste mi da mogu da postavim pitanje. Pitali ste, ali ovo nije debata o Šapcu. Ovo je debata o društvenom dijalogu. Molila bih vas i volela bih da ovu emisiju vodimo... Neko je ukrao 5 miliona evra građana Šapca, državna revizorska institucija, kaže, jeste, sud kaže, jeste, on se žali apelacijom sudu, provlači i nikad se ne pojavljuje na tom sudu. E, to je gospodin Zelenović. Ja vodim ovu emisiju i volela bih da mi odgovorite. Kada razgovaramo o dijalogu, kada razgovaramo o atmosferi u kojoj ljudi izlaze na ulice, kada razgovaramo o atmosferi u kojoj se zakoni povlače, kome se govori da nema javne rasprave, koja je uloga parlamenta u tom procesu? To mene zanima. To bih volela da čujem od vas kao člana parlamenta i dela partije koja praktično vodi čitav parlament. Dakle, ako se dozvoljava da do predsednika dođu zakoni koji nisu prošli javnu raspravu, kako funkcioniše taj parlament? Dakle, što se samog parlamenta tiče, da, ne vodi je najveća stranka. Mi smo u koaliciji sa nekoliko političkih partija, dakle... Koliko vi imate poslanika? Automatski to pada u vodu. Ono što mene interesuje, jeste i ne samo mene, već građane Srbije, posebno građane Šapca, da Nebojša Zelenović objasni zašto je godinu dana izbegavao sud, izbegavao da se pojavi, jer su mu to savjetovali njegovi advokati. Možete da mi odgovorite na pitanje koje sam vam postavila? I da sačeka da ceo slučaj zastari, kako ne bi bio gonjen zbog 5 miliona evra koje je stavio u svoj džep. Dobro, sami dozvolite. A onda se hvali kako je on nešto uradio, kako je on nešto izgradio. A sa druge strane, bogatiji, zahvaljujući svojoj mentorki Violi von Kramon, zato što sarađuje sa privremenim institucijama u Prištini, zato što mu je najbolji drug Kurti, i zato što sprovodi celu njihovu politiku koja kaže nezavisno Kosovo, Srbi genocidan narod, metak u Srbe, to je podrška, jer mora da podrži svoju Violu von Kramon tamo. Zašto to radite? Zašto govorite ove sve nesuvite stvari? A Srbe niste mogli da branite. Koliko je strašno to što govorite? Meni je ovo strašno. Niste mi odgovorili samo 5 miliona evra. Možete da mi odgovorite? Jeste išli da vidite to sve? 5 miliona evra je nestalo u budžetu. Tamo postoji najveća industrijska zgrada. Ja bih volela da... Evo, hoću da odgovorim na kako ne možemo da dođemo na reč. Sada ne možete ni da se čujete. Dakle, ja neću dozvoliti ovakav razgovor. Ja hoću da mi pokušamo da razgovaramo. Vas bih, gospodine Todorovića, iskreno molila da, kad vam postavim pitanje koje je dosta jasno, odgovorite mi na to pitanje. Ukoliko imate bilo kakvu potrebu da o nečemu još dodatno razgovarate sa gospodinom Zelenovićem, a ima veze sa temom ove debate, ja ću vam, drage volje, to dozvoliti. Zato vas molim da mi sada odgovorite ono što sam vas pitala. Dakle, kako vidite ulogu parlamenta u celom ovom procesu, gde, u kom delu ne funkcioniše dobro? I kada već imate ovakvu raspravu u televizijskim emisijama, je li to pokazuje u stvari
koliko je parlament danas slab bez neke jake opozicije. Srpska napredna stranka je kriva što su oni bojkotovali izbore. Je li to hoćete da kažete? Ne, sad mi odgovorite kako vidite ulogu parlamenta danas kada se zakoni vraćaju. Zar niste imali neke unutarstranačke dijaloge? Da li ste malo razgovarali o tim zakonima na sastanku poslaničkog kluba? Dakle, ja mislim da smo na to pitanje odgovorili, rekao sam vam. Aleksandar Vučić posetio, razgovarao sa građanima. Doneo odluku da se... Ja pitam vas, šta ste vi radili na sastanku poslaničkog kluba? Doneli smo preko 150 zakona, među njima i zakon o zaštiti životne sredine, zakon o obnovljivim izvorima energije. Zabranili izgradnju mini hidroelektrana, u zaštićenim prostorima, tamo gde gospodin Ćutak hteo da gradi mini hidroelektranu, to je ovaj koji sedi zajedno sa gospodinom Zelenovićem. Dakle, to je ono što smo mi kao parlament uradili. Naravno i zakon o poreklu imovine, jer zaista bih želeo da se ispita imovina gospodina Zelenovića. Ja sad znam da oni primaju određena sredstva i u Bitcoinu, ne znam da ste to znali. Da, pa znam, smešno, meni je smešno, stvarno. Da vi na taj način u stvari finansirate svoje aktivnosti i finansirate svoju stranku i svoje batinaše. Gospođa Čomić, molila bih vas. Dakle, da li ovakve situacije koje već sad i ovde imamo, a i sve ovo čemu svedočimo u poslednje vreme i kad je reč o zakonu i promenama i vraćanjima i dalje bilo javne rasprave ili nije bilo, dakle, pokazuje u stvari, demonstrira slabost parlamenta u kojem nema jake opozicije. Vi ste rekli u jednom intervjuu da je ova skupština bolja nego ni jedna pre. Tako je. Pa jel mislite ipak da niste dobro procenili? Ne mislim. I dalje ja ne bih kazala da niste dobro procenila, pošto to poredite u odnosu na vreme koje je prošlo. Bolja nego ikada, zato što nemate više da se unose pištolji u salu, da se gađaju svežnjim budžetima, da se polivamo vodom, da se gađamo cipelama, da se lomi inventar i da bude fizičkih tuča. U toku tog perioda kad gledate, sad toga nema. Nema ni opozicije. Da li bih ja volela da bude balansa u parlamentu i u društvu? Naravno. Da. To bi bilo dobro i za društvo i za parlament. Ali nije tako, zato što svi imaju slobodnu volju da kažu šta hoće, šta neće od učešća u političkom životu. Kao što građani imaju slobodno pravo Ustavom zagarantovano da svojim udruživanjem, fizičkim prisustvom na trgovima, na ulicama kažu svoj stav. Vlast, bilo koja, ima obavezu da pažljivo sluša zašto oni svojim telom pokazuju da su na ulici. A evo samo nekoliko informacija. Povlačenje zakona nedavno nije prvi put. Bilo je već dva puta. Vrlo ozbiljnih povlačenja zakona koje je predsednik odbio da potpiše. Uredba na kojoj se zasniva zakon o integrisanom sprečavanju zagađenja životne sredine je na snazi od 2006. I u toj uredbi je sve što bilo ko treba da zna ako će da govori o potrebi da se Srbija ima dijalog o harmonizovanom razvoju zaštite životne sredine i razvoja ekonomije. Zakon o eksproprijaciji inače nema veze s tim uopšte, ali to sve nije važno, to su informacije koje nikog ne zanimaju. Znate šta je razlika između dijaloga i ovoga ovde? Ovde se svi obraćamo ljudima koji žele da čuju ono što mi mislimo, a u dijalogu morate da govorite o činjenicama. Zato je on dosadan. Da, jednom prilikom ste izjavili da politički dijalog je u nadležnosti Narodne skupštine. Tako je. Jeste. I kakav onda mi to dijalog možemo da imamo u skupštini koja je praktično jednostranačka? Predsednik Narodne skupštine je prvi koji je decembra prošle godine organizovao sednicu i izveštaj Evropske komisije. Nijedan parlament to ranije nije uradio. Dakle, podnet je, razmatran je. Pozvao je konvent je odbio da dođe u Narodnu skupštinu i su rekli da oni neće slušaju poslanika, oni hoće da učestvuju. Mi smo kazali dođite u posebnu salu, dođite na konferenciju za štampu. Organizovao je dijalog u okviru onoga što su nadležnosti skupštine. Ste imali prijedali juče kako izgledao taj dijalog baš između predsednika parlamenta i Nataše Dragojlović iz konventa, uključujući i ministarku za evropske integracije. Kako ne, sedela sam tamo i rekla sam im da imam predlog. I kako ste se u tom trenutku osjećali? Evo da kažem. Rekla sam da moram da proverim informaciju. Da li je deo civilnog društva koje je zaduženo kao radna grupa za pogled 3 poslalo otvoreno pismo umesto fizičkog prisustva u sali da ne želi da bude na toj sednici jer oni su se sa svima ispričali i nema o čemu da se razgovara i da želi sutradan samo da ide u neku televiziju, da bude debate u televiziji. Nisam vas za to pitala. Pitala sam vas za ono što su građani, kojima govorite da se mi sad svi obraćamo građanima, pre svega vi, mogli da čuju da se ministarka
raspravlja vrlo žustro sa predsednikom parlamenta, reči se ne biraju, ko laže, ko viče, ko treba da ćuti, ko koga ućutkuje. Je li to taj dijalog? Pa to ćete morati njih da pitate. Što... Ja ću da vam kažem šta je dijalog kad ja sedim tamo i odgovaram za svoj deo posla. Ja vas pitam kako ste se osjećali tamo. Gledate, ja ne odgovaram ni ljudi ni probleme. Pa nije ogovaranje, ne pričamo im ovo iza leđa, pa evo gledaju nas sad. Pa, nema vezano govorite da vas čuju ili govorite da ne znaju. Pa ne ogovaram, ne ogovaramo. Ja govorim činjenice. Dakle, ja ne ogovaram ni ljude ni probleme. Smatram pristupom ogovaranja bilo i velikom sklonošću javnosti u Srbiji, medije u Srbiji, da svoje gledatelje zanimaju ogovaranjem drugih ljudi i događaja. Vaš izbor, vaša volja, ja se u to ne mešam, ja u tome ne učestvujem. To vam je. Dakle, to je moj stav od uvek bio. Moj predlog na tom jučerašnjem sastanku je bio da će naše ministarstvo da organizuje serijal dijaloga, društvenih dijaloga sa temom pravosuđe i zaštita ljudskih prava i ishodi dijaloga. 29. će biti prvi. Po ko zna koji put zovemo političke stranke? Zovemo celo civilno društvo. Ko hoće da dođe, hoće. Ko neće, vrata mu ostaju otvorena. Zato što hoćemo serijal dijaloga gde će ljudi znati šta je ishod referenduma kojim ne podrže ustavne promene i šta je ishod referenduma kojim podrže ustavne promene. To će proizvesti posledice po živote, po politiku, po ekonomiju, po evropske integracije, ljudi imaju pravo da znaju. Ne o sadržaju Ustava, nego o ishodima za koje ljudi imaju pravo da se odluče slobodno onako kako oni žele. Je li to dijalog? Ja moram priznati da sam prilično iznenađen stavom gospođe Čomić da je ovo najbolji saziv parlamenta u skoroj istoriji. Zapravo neko ko je na čelu ministarstva za dijalog ne može da se... da kaže da je dobro to što imamo jednoumlje u parlamentu. I zato što tamo nema nikakve diskusije i rasprave, već imate ljude koji su tamo akademci SNS ili šta god, koji sve vreme vode kampanju onu koja se trasira sa vrha stranke. Dakle, kada nemate dijalog tamo gde treba da ga bude skupština, jeste jedno mesto za to. Dakle, postoji problem u društvu. Pa nije opozicija bojkotovala izbor od sile, nego zato što nema uslova upravo za to čemu danas pričam, odnosno večeras, o tom dijalogu. Dakle, dozvolite samo završim, nisam vas prekinuo ni jednu, molim vas. Dakle, suština problema je to da kad nemate dijalog tamo gde ga treba imati, onda imate ovo čemu se sad govori. Ulicu, batinaše, bagere, probleme, haos, medije, naslovne strane, targetiranje, agresiju, mržnju, to je strašno veliki problem. Taj takav parlament danas priča o ustavnim promenama. Dakle, parlament koji nema legitimitet, jer nisu svi građani Srbije učestvovali na tim izborima. Dakle, o tome se treba pričati. Ali, znate šta je problem? Što 10 godina u ovoj zemlji o svemu odlučuje jedna vlast, jedna stranka, a ja bih rekao jedan čovek. I ljudi koji su u parlamentu bez želje da ikog uvredim, i ljudi koji sede danas u vladi, velika većina njih, su tu samo lutke na povocu onih koji donose odluke i praktično im šalju message box šta je tema danas, sutra, za mesec dana ili za dva. I sad šta hoću zapravo da vam kažem, samo da završim. Dakle, u jednoj takvoj situaciji gde kad vi pokušate na bilo koji način da uputite kritiku vlastima, nije to sad, neke bilo pre 5 godina, to traje, vi s druge strane dobijete salvu koje kakvih uvreda vidimo u toj večeras emisiji. Sjetite se situacije gde Novak Đoković da neku izjavu oko svjetskog prvenstva gde Vladimir Đukanović za njega kaže da je idiot. Za Novaka Đogovića. Sjetite se kampanje za Sašu Jankovića, koji je bio predsjednički kandidat koji je postao ubica, prangija jedna druga. Pogledajte šta se dešava sad s Goranom Markovićem. I mogu da nabrajam tako ko zna koliko primjera, svi mi to gledamo. Dakle, to je nešto što pravi strašno veliki problem. I sada imamo da sve u Srbiji ključa, kao u Ekspres loncu, negde mora da izbije to nezadovoljstvo građana. Da li ste toga bili svesni kada ste se odlučivali za bojkot i koji je doveo praktično do toga da imamo takav parlament? Pa bojkot je zapravo upravo bio poruka onima koji 10 godina vladaju u Srbiji da stvari idu u potpuno pogrešnom smeru, da se uzmu pamet i da kažu čekajte, ajmo da dozvolimo da mogu ljudi normalno da se kandiduju, da može neko na nekoj televiziji nešto da kaže, da može da odgovori, da može da iznese svoje mišljenje, svoj stav. Kad nemate slobodu govora, kad nemate slobodu mišljenja, pa šta drugo
postaje nego ovo što se dešava na ulicama. Agresija, mržnja, podele, gde jedni druge gledaju preko nišana. Zašto ne bi mi mogli da razgovaramo normalno? Nema veze. Neko se zalaže za jednu stvar, neko za drugu, neko je jedna ideologija, druga je druga. Hajmo da razgovaramo o tome. Zar nije parlament mesto za tome? Jest. Pa gospođa Čomić i ja smo sedeli 4 godine zajedno u parlamentu. U dosta teškim uslovima. Ona je takođe, meni je ostala upamćena po tome da je svaki utorak ili četvrtak ili postavljanje poslaničkih pitanja pitala o aferi helikopteri i smrti ovih oficira koji su izginuli i tako dalje. I pitaće opet kad bude poslanik ikada. Treba da pitati sada u vladi. Mora se zati reda. Ne može tako, gospodine Aleksiću, znate, ono što se dešava u parlamentu, na sednici, isključiva je odgovornost predsedavajućeg parlamenta. Poslanici mogu da rade šta god hoće. Da zmisle da rade šta god hoće. Na predsedavajućem sednica je da primenjuje poslovnik. Svaki predsedavajući koji primenjuje poslovnik, nažalost imam iskustvo u tome, ovo sad nije vezano za posao koji obavljam kao povereno dužnost u ministarstvu, ali jeste možda nekom korisno znanje, svaki predsedavajući parlamenta ima u sebi alat da bude reda na sednici. Ako hoćemo da razgovaramo o temi koja rešava, a ne da ogovaramo jedni druge, onda je pitanje zašto predsedavajući parlamenta ne primenjuje poslovnik, kogod daje. A ja sam moram da... Nema drugog pitanja, znači. Nema drugog pitanja. I oni su inače, ja sam bila zamoljena od ministarke privrede da branim neke njene zakone. Poslanici vladajuće većine su smatrali da imaju pravo da govore van dnevnog reda i da se obraćaju meni i svoje ustavne uloge. Ja duboko i iskreno poštujem Skupštinu i ja se podvrgavam njihovom nadzoru i kontroli. Oni su insistirali u jednom dijalogu o zakonu o pametnim brojilima i o izmenama u APR-u da ja se bavim ogovaranjem opozicije i vlasti. Ja sam im rekla, ovde sam zato što branim zakon. Za sve van dnevnog reda nadležna je predsedavajuća Skupštine. U replici, pošto sam dobila pravo i na repliku, smo razmenili argumente. Dakle, može se, ali ne može sa ogovaranjem ljudi i problema, nego sa znanjem procedura i sa znanjem poslovnika. Ali moram da iskoristim, pa ću vam dozvoliti, gospodine Todorović, moram da iskoristim priliku, kad već govorite o svemu što se izgovori u parlamentu, da je to samo u nadležnosti predsednika Skupštine, dakle njegov predsedavajućeg. Kako ne osjećate potrebu da reagujete na sve ono što se iznosi u parlamentu, da vas podsjetim na ono što je govorio šef poslaničkog kluba Srpske napredne stranke. Sigurna sam da ste čuli način na koji se verbalno obračunavao sa predstavnicima nevladinog sektora. Sigurna sam da ste čuli šta je govorio o CRTI, da sad ne stavljam ja na čelo metu tim istim ljudima, ali mene samo zanima, ako svi reaguju, civilno društvo, razne međunarodne organizacije, a mi imamo Ministarstvo za društveni dijalog, a vi ćutite. Ja zvala njih na društveni dijalog i političke stranke. O ovome. Civilno društveni mediji. Ali, civilno društveni mediji održani. Nigde vas nije bilo. Dakle, novinari su vam postavljali pitanja, pokušavali od vas da saznaju zašto vi ćutite ovome. Zašto vi ne tražite reakciju na ono o čemu se priča u parlamentu. To vam je u nadležnosti. Organizovan društveni dijalog, civilno društvo i mediji, svi pozvani, neće da dođu. Jer neće da dođu, jer preziru mesto koje se gradi kao dijalog, njihovo pravo. Evo, nakon ovoga, profesionalni mediji organizacije civilnog društva u Srbiji pozivaju ministarku Čomić, nadležnu za kreiranje okruženja za rad civilnog društva, da prepozna osud i ispreči napade na civilno društvo i medije koje sprovodi vlast. Niste reagovali 80 nevladinih organizacija. Kako da nisam? Rekla sam, imam ultimatum od civilnog društva. Njihovo je pravo da mi stavlja ultimatum. Moja je obaveza da izgradim prostor u koji će pre ili kasnije ući svi i oni koji se ne podnose. Da li time gradite prostor za nekog novog ko će na isti način o tim ljudima govoriti sutra u parlamentu? Nemam pojma, ja znam šta ja radim. Ali morate imati pojma, pa vi ste ministarka, gospođa Čomić. Pa ko će da ima pojma ako vi nećete? Dakle, civilno društvo je pozvano u konsultativni proces za izradu strategije koja bi regulisala vrlo jasnim merama i aktivnostima i ponašanje za kojim su zgroženi. Jo, gospođo Čomić, nevladinu organizaciju CRTA Martinović je označio kao umešanu u pokušaj državnog udara i ubistva predsednika. Tako je. Optužio programskog direktora te organizacije, da im sad ne navodim imena, da voze skupe automobile. Zadatak predsjedavajućeg na toj sednici je da kaže... I vi čekate konsultativni proces...
da reši ovo i kaže ne gospodinu Martinoviću lično, već građanima Srbije, da ovakav način obračunavanja sa neistomišljenicima nije dozvoljen. Da ga ja njega izvrdim. Viš, duže od 20 godina. Mislim da je strašno, znači sad te vaše komentare samo pokazuju kako izgleda, kako vi doživljavate svoju funkciju. Mogu da čujemo odgovor? Ne, ja znam kako doživljam svoju funkciju. Ja znam i kako me doživljava javnost koja me kritikuje. Vi imate pravo da me kritikujete. Ja vas samo pitam, ako hoćete da ja grdim i vaspitavam... Je li to grdnje vaspitavanje? Jeste, to je grdnje vaspitavanje, jer ima neko koji je plaćen iz budžeta da ga dovede u red. Pa nije on malo dete, to nije vrtić, gospođo Čomić. Dakle, sigurno postoji velika razlika kada šef poslaničkog kluba, najjače partije u zemlji, izgovori, optuži, targetira ljude da pripremaju državni udar i ubistvo predsednika. Pazite ovako, on je narodni poslanik. Šta ja mislim o tome šta on govori? Šta mislite? Kad sam narodni poslanik, zabranjeno mi je da komentarišem, ja sam podvrgnuta kontroli Narodne skupštine. To je vrlo jednostavno. Nemam prava da govorim o ulozi narodnog poslanika, o ponašanju narodnog poslanika. Nemam prava ni o jednom da govorim, niti jedan ministar ima prava. Kada kažem da predsedavajući Narodne skupštine mora da uskladi ponašanje poslanika sa poslovnikom, onda je to tema o kojoj treba da se govori. Vi imate pravo da se na mene ljutite, da smatrate da ja treba da grdim sve one koji slobodu govora smatraju takvom da mogu da lupetaju bilo šta u Skupštini, van Skupštine, pričajući o zakonu o prespiraciji šta god. Nemam. Nemam Suzana. Samo, evo i završam. Zakon o ministarstvima, član 12, reguliše nadležnosti Ministarstva za ljudske i manjinska prava, društveni dijalog. Ministarstvo za ljudske i manjinska prava, društveni dijalog, obavlja poslove državne uprave koji se odnose i na, između ostalog, iniciranje dijaloga sa civilnim društvom o pitanjima od zajedničkog interesa. I to radimo. Da li je zajednički interes ovog društva, naš zajednički interes, da rešimo ovakve situacije kako se ne bi ponavljali? Jeste, Suzana, i to radim od 28. oktobra prošle godine. Neće da dođu da razgovaraju sa mnom. Ma vam je problem civilno društvo, nije vam problem reakcija... Pa meni treba dijalog sa civilnim društvom i to mi je nadležnost. Oni imaju prava da neće da razgovaraju sa mnom. Ja imam obavezu da ne odustanem, da se taj prostor... Naravno da znam zašto. Zašto? Zato što preziru dijalog sa mnom. To je njihovo pravo. Zato što me smatraju izdajnikom i zato što me smatraju đubretom koje sarađuje sa vladom. To mi piše u pismima. Šta vam je? Znam ja što... Oni na to imaju pravo. Oni na to imaju pravo. Ali je pitanje samo šta drugo da uradiš umesto da ostaneš čvrst i jasan u onome što ja u to duboko verujem. Da bez izgradnje prostora za dijalog nema nikome nikakvog napretka. Samo ogovaranje ljudi i problema i izbora nasilja i lakoće, isključivosti i izbora mržnje. Oni imaju pravo da neće. Oni imaju pravo da meni šalju pisma sa ultimatumom. Oni imaju pravo da šalju otvorena pisma, ne da dolaze. Imaju sva prava, to je civilno društvo. Ja imam obavezu da tražim mogućnost stalno da njihovog prisustva bude u prostoru za dijalog. Sada radimo strategiju ljudskih prava za Srbiju. I ja ih očekujem i tu u saradnji. Političke stranke i sindikati nisu nadležnost ministarstva. Političke stranke i sindikate očekujem na dijalogu pravosuđe i zaštita ljudskih prava ishodi referenduma. Neodgovorno je ljude u Srbiji ne obavestiti o tome šta su ishodi referenduma ako odluče da ne podrže ustavne promene ili ako odluče da podrže. Gospodin Zelenović, gospodin Todorović, pa gospodin Aleksić. Ja mislim da ste vi sad, gospođo Čomić, upravo objasnili zašto ljudi ne žele da se odazovu na vaše pozove, ako uopšte ne žele da se odazovu. Dakle, vi jednostavno ne vidite da postoji bilo kakva šansa da se nešto promeni, pa ako velite zašto biste onda gubili vreme. Ali očigledno da oni neće sa razlogom da se odazovu, a činjenica je da vi ne donosite nikakve odluke, nego uvijek donose samo predsednik ove države, odnosno Vučić. Pa donosi da... Mi nama se za neki mašto, nešto malo manje od 4 sedmice menja Ustav. Dakle, 16. će biti referendum o promjeni Ustava. Niko ne zna o čemu se radi. 8% građana Srbije je čulo da se menja Ustav, ostali nemaju pojma. Zato i mora se razgovara o ishodima. I sad, ako neko ko je ministar, ako je neko ko je ministar za dijalog, nema potrebu da otvori razgovor makar o toj temi. 29. zakazan decembra, dijalog o ishodima referenduma.
Zato vi ste zakazali dijalog o tome šta će da bude za dve nedelje. Zato što se... Da se razumemo, samo ako mogu samo da objasnim dakle, poziciju. Dakle, menja nam se ustav, ljudi ne znaju ništa o tome, stručna tela nisu imala priliku da razgovaraju. Oni nešto malo što su mogli su prošli kroz rešeto uvreda. Dakle, nisu imali priliku, a javnost uopšte nije učestvovala u raspravi. Javnost nije učestvovala niti u jednoj javnoj raspravi. Dakle, niko nije učestvovao u raspravi, svi su izuzeti. Oni koji su imali priliku da nešto malo kažu iz struke su doživjeli golgotu, uvreda i salu obstrukcija. I zato ljudi ne mogu da veruju da ova institucija ovakva su sad zarobljene, mogu bilo šta da promene. To je vaše pravo da ne verujete. Ali gospođa Čomić, vi niste konsultanti, niste politički analitičar, vi ste ministar. Znate šta znači biti ministar? Znate vi kakva je to moć i vlast? Kakvu vlast vi držite u svojim rukama i puštate da odlazi? Puštate da odlazi dok se neki ljudi ne budu sukobili na ulici. Da li vi imate kakvu trunku odgovornosti za to što radite? Isključivo alat. Samo u idejama onih koji ne razumeju šta je služiti kao ministar, je ministarstvo moći novac. Evo imate ministarku Dariju Kisić Tepavčević koja je na onaj način obratila Goranu Markoviću. Imate parlament u kome sedi gospodin Todorović koji je provukao kroz najcrnje blato Seku Sabljić, našu uvaženu glumicu. Ja. Ko je ne ugovarao, čemu pričate? Govorimo o institucijama koje ne rade to što treba da rade i onda kad treba da se, kad se desi narod na ulici i u blokadama, onda predsjednik odluči gde je tu vlada i parlament. Kad treba onda odluči da li nešto prihvata ili ne prihvata. Gde su vam tu vlada i parlament? Isto gde je u ovom razgovoru. Pa građani, kao i te nevladine organizacije koje su juče vama jasno rekli na tom Evropskom konventu, nemojte bre da nas pravite ludima više. Nećemo da učestvujemo u vašim igrarijama. To su vam rekli juče. I imali su pravo, jer je proizašao onaj cirkus, ona sramota koja se desila juče, onakav razgovor predsjednika Skupštine i jedne od ministara. Pa na šta ono liči? Na razgovor predsjednika Skupštine. Nemojte, molim vas, kakav je ono razgovor? Na šta ono liči? Kada pogledate srpske dijaloge. Za ime Boga. Molim, Gajić, da je mediokritet u pitanju. Gospodin Todorović, evo da odgovorite. Pa ja, moram, znači nekoliko ovako, što se gospodina Zelenovića tiče. Dakle, gospodine Zelenoviću, prvo ja sam član odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. I vrlo dobro znam koliko smo radili na tome što se javnih slušanja tiče o promjeni ovog ustava. I ja još jednom vam ponavljam. Dakle, u ustavu se ne menja preambula Kosova. Dakle, nema tih promjena i slobodno možete poručiti Violi von Kramon da neće uspeti u onome što je namerila. To je prva poruka. Druga poruka, da, menja se deo koji se tiče pravosuđa. To je ono pravosuđe koje je vaš, iz Šapca, Petrović, uništio u potpunosti. Uništio. Dakle, 2009. godine sramna reforma pravosuđa dovela do toga da izbacite 1000 sudija i tužilaca na ulicu, da za to u budžetu napravite minus preko 40 miliona evra, i da na ta mesta dovedete svoje partijske drugove iz opštinskih odbora. Dakle, tamo ste birali sudije. E, zato ste uspeli u tome da kada vas osudi sud da ste uzeli 5 miliona evra iz budžeta grada Šapca, vi se žalite apelacijom, to vrati na viši sud u Šapcu i šta uradite vi? Godinu dana izbegavate proces da bi slučaj zastario. Je li tako? Još jednom ponavljam. Ono što mi je bitno za gospodina Aleksića da zna, mislim, u ovom trenutku neko već je prošao ceo krug, a on je izgovorio sledeće. On je izgovorio sledeće. Ja bih voljela da odgovorite, agresija, ako imate repliku na ono što je rečeno. Da, pa mislim, tražio sam tada da mi niste dali. Dakle, što se tiče, gospodin Aleksić je priznao. Dakle, da oni kad organizuju te proteste, oni u stvari organizuju agresiju na ulici. To je rekao. Na RTS-u je bio ne znam nijakoliko puta. Jeste bili tamo? Jeste, poslednji put sa Vladimirom Orlićem, mislim da je baš bilo ono očito patos sa vama. Drugo, treći, što se bojkota tiče, znači, bojkotovali su. A onda sami su priznali i rekli, kažu, to radimo da bismo se reorganizovali i da bismo dočekali izbore ove beogradske, ali i ove u Negotinu gde ste izašli, tu vam ne smeta ništa, kao što njemu nije smetalo u Šapcu što se izbornih uslova tiče. I mi smo iz Srpske napredne stranke odgovorni. Odgovorni da pristupimo i dijalogu, odgovorni smo dakle da pristupimo svakoj vrsti razgovora što se društva tiče i da ponudimo to društvo. A znate šta su oni spremni da ponude društvu? Da kažu da će da šišaju Vladanku Malović, hoće malo sutra. Da kažu da će Andrej i Danilo, a to je ovaj iz Demokratske stranke, oni sad sedaju, kažu da će Andrej i Danilo Vučić da završe u šahti kao Gadafi. To nikad niko od njih nije osudio. Onda se pojavljuje ovaj Željko Veselinović. Znate šta je on izjavio? Mislim da cela Srbija ovo pamti. Cela Srbija ovo pamti. Kaže,
Želim da Anu Brnabić zatvore u zadruzi, u četiri zida, bez ključa, sa jednim obdarenim Afroamerikancem, tek puštenim iz zatvora i da taj šov narod gleda jedno par meseci. Dakle, ovu emisiju ovako, nikako, gospodine Todorović. Ovde je neki gajtan koji su pripremili za... Jel možete, molim vas, gospodine Todorović? Ovde više se tiče Aleksandra Vučića, dakle, kaže, neće dočekati. Jel mogu ja da preuzmem vođenje ove emisije? Dakle, gospodine Todoroviću, više odgovorite vi meni, dakle, to je, molim vas. Sve vidite. Ko su ti ljudi što su to objavili? Gospodine Aleksiću, pa to su oni ljudi koji se kriju iza lažnih profila, kao što se kriju i onaj vaš Konstantin Katić, ili tako? E, taj što se krije iza lažnih profila, što psuje majku, Aleksandru Vučiću, pa ga vi onda branite, kao što branite i ovoga reditelja. Kao što branite i ovog reditelja. Dakle, u jednom trenutku on izgovara da treba streljati Aleksandra Vučića, da će Aleksandar Vučić završiti kao Čaušesku. Onda mi odgovorimo na to, ja odgovaram na to. To je jedna morbidna budalaština. I onda se svi oni nađu, svi iz Đilasovih medija, dakle ovako se postroje redom i kažu, kreće osuda 1, 2, 3, 4, odjednom Dželat postaje žrtva, to je njihova politika, na taj način hoće da predstave građanima naše zemlje, da u stvari to je dijalog koji oni nude. Prvo će da vam kažu da će da šišaju žene. Gospodine Todoroviću, jel vi znate da... Zamislite da vam neko kaže da hoće da vas šiša? Možete mi dozvoliti da vodim ovu emisiju? Može. A zamislite da vam neko kaže da hoće da vas šiša? Todoroviću, dozvolite mi da vodim ovu emisiju. Odgovorite mi na pitanje. Ja pitam ovde. Znate li vi, dok vi tako srčano delite te tweetove i govorite na takav način, da vaš kolega iz stranke, Vladimir Đukanović, on sve vreme govori o spremnosti da razgovara i da učestvuje u dijalogu. Vladimir Đukanović odlazi na te iste društvene mreže i pokušava sa ljudima da razgovara. Pa čak i tamo. A to je njihov dijalog. To on i nude. U tome Vladimir Đukanović treba da učestvuje. Gdje god da se nađu. Dakle, sad je Twitter Space, to je sad tema. Ne, nije to tema. Oni se između sebe svađaju da li je ovaj rekao ovom ovo, ko je sad Vučićev, šta ovaj radi ovde, da li su smeli da organizuju da uopšte Vladimir Đukanović dođe. Možete na jedno pitanje da mi odgovarite? Na svako pitanje da vam odgovarite. Ali sam... I to sa zadovoljstvom. Fokusirajte se. Evo, pitam vas. Kada Vladimir Đukanović nudi dijalog, on to nudi kao, to je neka Đukina akcija, on to nešto sam, ili ima u tom nečemu ipak neke... Vladimir Đukanović je narodni poslanik iz vaše stranke. I on razgovara, mislim, on ima, ne znamo šta je sporno u tom delu. Pa zato što vi ni najmanje ne podsjećate, ni trunke nema toga o stvarno spremnosti SNS-a na bilo kakvo razgovor. Pa ste kažete da ima različitih u toj stranci. Čekajte, sad... Pa nemojte vi da ima različitih. U čemu spremnost? Spremnost da razgovara na dva kolosa. Obojice. Pristupe tome da se razgovara sa evroparlamentarcima što se izbornih uslova tiče. A evo vam dijalog, o tome pričamo. Obojica, ovo nije dijalog, ovo je monolog. Ali gospodin Aleksić sa svojim šefom je pobegao zajedno sa Đilasom. Pobegli su sa tog dijaloga gde smo raspravljali. O Đilasu možete na drugim televizijama, imate prostora koliko hoćete. Ali šta je suština? Beže sa dijaloga, traže dijalog. Oni mole Boga da se Srpska napredna stranka ne odazove nijednom razgovoru. Oni to mole Boga. Želim da izvolite... I onda kad se mi pojavimo, znate šta bude? Pred sam kraj pobegli. Pred sam kraj. Nema dijaloga s kog nisu pobegli. Zovu na FPN, mi odemo. Zovemo u Skupštinu, oni dođu, pa posle pobegli. Pa posle toga godinu dana kasnije, dakle, hoće sa evroparlamentarcima, pa pred poslednji razgovor pobegnu, ni tu nisu smeli da dočekaju kraj. Ne znam šta hoće, nisu hteli da razgovaraju sa predsednikom. Mi donesemo, dakle, odluku o tome da su izborni uslovi bolji nego što su ikada pre bili. Možda obratite pažnju ovde, još uvek mi niste odgovorili gde je nestalo 5 miliona evra. Ovde ja postavljam pitanja, a vas bih stvarno zamolila, gospodine Todoroviću. A da ne govorim šta se u Trsteniku sve dešavalo, da ne govorim o tome i o tome možemo da pričamo. Vi ste vlast, mi smo opozicija, čekaj malo mi vas da propitamo. To što vi stvarno postavljate pitanja. Gde ste bili? U Šapcu ste bili gradonačelnik. Pa ste promenili. Gospodine Todoroviću, ovde ću ja da pitam, a vas bih molila. Rekli ste mi da mogu da pitam. Vas bih molila da mi dozvolite da vodim emisiju, dakle da poštujete politiku ove televizije, dakle, programsku politiku i verujem da dovoljno dobro znate i kakav sam ja novinar. Dakle, dozvolite mi da vodim emisiju, imate dovoljno vremena da svi razgovarate, ovo neću više dozvoliti. Dozvoljam vam da dajem vam priliku da odgovorite na ono što želite. Pa ja mislim da građani Srbije mogu ovako u praksi dana, sada, u ovom momentu u emisiji da vide zašto nema dijaloga. Isto tako, gospođo Čomić, mislim da ti ljudi koji u vas nemaju poverenja... S pravom nemaju poverenja. Je zbog ovakvih situacija. Ja ću da zaradim to poverenje. Ja se nadam, dakle, kad vas je takav parlament postavio za ministra,
Vi ste neko ko je praktično... Taj parlament je vrlo protiv da ja budem ministar. Moram ali da vas je izglasao. Ali je izglasao. To sve cena zajedničkog napora da se dijalog izgradi. Dakle, to koliko ima opravdane kritike, stručna, kritička javnost, politika ove televizije, opozicione stranke na to što ja vodim ovo ministarstvo, to je ništa u odnosu na to koliko kritike ima vladajuće stranke. I to je ime ovog posla. A ko plaća cenu? Kažete niko. Vladajuće... Pa kako niko? Da plaća Srbija. Svi plaća promenite građane. Perspektivu. Jel mislite da ovo možemo... Ovo samo stvar perspektive. Jeste, samo stvar perspektive. Jel mislite da možemo išta da uradimo? Pa da... Bez toga da svi uložimo malo dobrobiti sumnje, da onaj drugi potreban za stolom u dijalogu. Jel mislite da išta može? Osim beskonačnih vrtenja, istih monologa koji se obraćaju posebnim publikama. To nema nikakvog smisla. Ja znam za njih dvojicu šta su radili, znam šta su oni radili. Nije sporno da im je razvoj Srbije svima pri srcu. I vama, i njemu, i njemu. Pouzdano, znam, mogu da garantujem da i vama. Dakle, ako hoćemo da budemo razvojna Srbije, moramo da damo to zrno volje da negde bude nekakvog dijaloga. Možda ne za ovu godinu, za drugu, za treću, ali mora da bude dijaloga. Tako da nema cene. Ali nema, samo nagrada. Gospodine Todorović, nadam se da ste čuli, ja mislim da je ovo korisno bilo što je gospođa Čomić rekla. Evo, ali bih voljela da vam... Ne, gospodine Todorović... A oni su brinuli u svojim džepovima. Sad, molim vas, izvolite. Da se razumemo, gospodine Todorović, on nije ona, to je ministarka Čomić. Dakle, vi ste brinuli u svom džepu. Čomić. Gospodin Aleksić je brinuo u svom džepu. Dragan Đilas je brinuo u svom Ako je za jednog narodnog poslanika ministarka ona, tamo razumete, neka, koja čije se mišljenje uvažava, cijela ova emisija će proći, a vi nećete završiti ovu emisiju da izgovorite gde je nestalo 5 miliona evra iz Šapca. Nećete to izgovoriti, je li tako? Ja nisam to ni pitala. Gospodine Todorović. Mene kada bi sud gonio, a da znam da nisam kriv, trčao bih tamo da dokažem da nisam kriv. A vi ste bežali. A vi ste bežali. Evo, zaustavite se. Izvolite, dakle, molim se, odgovorite. Samo ću kratko. Meni se nikada, dakle, ovo što je rekao gospodin Todorović je jedna neistina, najstrašnija. Meni se nikad nije sudilo za krađu bilo kakvih miliona. Dakle, ovo to su neistine. Nikada mi se nije sudilo za ovo što vi sad ovde pričate. Dozvolite pola da odgovorite. Ovo nije istina što govorite. Molim vas, ja vas molim. Nikada mi se nije sudilo za krađu bilo čega. Ja nikad nisam osuđen. Mene su pratili, prisluškivali. Godinu dana i još godinu dana bez naloga. I imam potvrdu da sam nevin čovek. Imam potvrdu da ništa nisu uspeli da nađu. Specijalni tužilac je povukao mere zato što nisu ništa našli. Dakle, to što ste vi sad ovdje pričali nije istina. Ništa od svega ovoga što ste rekli nije istina. I umjesto sad što meni postavljate pitanje, samo da ja nešto vas priupitam. Mogu ja da pitam? Kada će u nekom trenutku da bilo koja od ovih institucija koje vi sad pominjete da rade svoj posao, kada će da otvori proceduru protiv ovih batinaša sa mosta? Kada će se otkriti ko je štampao ove sramotne flajere iz Šapca na kojima se nalazi jedna mlada novinarka, jedan mlad advokat, jedan maloletnik, jedno dete od 17 godina? Kada će se to utvrditi? Zašto radi, zašto produbljuje ove sukobe i podele u društvu svakoj večer? Evo i večeras to radite. Zašto? Zašto to radite? O vašim rezultatima, gospodine Zelenović. Ajde vi meni odgovorite na pitanje. Hoćete da sipate leksilijum u piće ljudima, da ih drogirate tokom izbora, pa to može. Gospodine Todorović, evo ja ću da vas pitam, pošto niste čuli. Gospodine Todorović, vi hoćete da trujete. Pitanje za... Ja imam pitanje. Vi ste ostvarili nekakav rezultat na izborima, pa onda obarate biračka mesta. Obarate biračka mesta. Ja slušam šta vi govorite, ja sad vama govorim. Ništa ne slušam. Ništa. Samo pričate bez osnova. Samo pričate. Gospodine Aleksiću, molim vas, izvolite i izvinite. Dakle, što se tiče dijaloga, nije problem na ovoj strani. I ja verujem da su svi duboko svesni toga. Dakle, pravila definiše one ko danas vlada, ko je najmoćniji, ko ima institucije, ko ima uticajne institucije, ko kontroliše u najvećoj meri medije i ko šalje poruku građanima. Dakle, ne možete očekivati da ćemo imati dijalog u zemlji gde kad kažete o zloupotrebama pljački u EPS-u, u Telekomu ili u Krušiku, se to završi tako što Aleksandar Obradović bude
proglašen za izdajnika u Skupštini, odnosno ne izdajnika, nego su ga prozvali kao stranog plaćenika ili ne znam nešto i tako, tako dalje. Dakle, takav čovjek postane targetiran. I to iz svog mogućeg naoružanja vlasti. Znate, to je poruka koja se šalje sve vreme. Ovo je poruka. Ovaj mladi gospodin što radi večeras, on zapravo pokazuje sliku i priliku politike ove vlasti. Pa, čiji ste vi ministar, gospodin Čomić. Dakle, plan i program. Njihova, da se šišaju žene. Njihova politika je da cela Srbija postane reality. Da mi ne govorimo o tome kako se danas u Srbiji živi, kolika je inflacija, kolika je cena goriva, kolika je cena namirnica, kako žive poljoprivrednici, kako žive lekari. Prosto to su životne teme, to zanima građane Srbije. Ove priče ovakve, ovo su priče za reality, ovo su priče za ljude koji nisu zorasli, obavljeni ozbiljni državni funkcija. Ja to tako gledam. Gospodine Aleksiću, da li ćete vas dvojica doći 29. decembra u Palatu Srbije da razgovaramo sa svim onima koji će biti pozvani, ako se vi saglasite da dođu, o ishodima referenduma? Šta čeka Srbiju? Hoćete li doći? Gospođo Čomić, kakvim ishodima referenduma? Kakvim ishodima referenduma? Vi pozivate na razgovor o nečemu što je već odlučeno i raspisano i napravljeno pitanje u parlamentu u kome nema opozicije. Zašto niste ispoštovali naloge Venecijanske komisije koji kažu da pitate i opoziciju koja nije u parlamentu? Pa ne može jednostranačka skupština da menja ustav. Za ime Boga. Ne može, to piše, to je rekla Venecijanska komisija, nisam to rekao ja. Venecijanska komisija bila na slušanju. I sad ste se vi dosetili, možeš misliti da za dve nedelje napravite vi neko slušanje o ishodima. Možete vi, gospodine Veliković, prezirati ponudu za dijalog. Čekajte, pre... Ishodi koji čekaju Srbiju, ako odbije ustavne... Što niste pitali stručnjake za ishode, pre nego što ste raspisali? Pitali stručnjake. Što niste pitali za tekst pitanja? Pitali. Što ih niste pitali? Niste pitali. Sve pitali. Džaba poricanje. Pa svi su se rekli da ne žele. Pa svi su rekli da niste. Pa rekao vam je Evropski konvent da nije. Rekli su vam nevladine organizacije, rekao vam je Evropski pokret u Srbiji. Rekao vam je Cepris, rekao vam je Miša Majić, rekao vam sudije, ugledni advokati. Svi su vam rekli da niste nikom ništa pitali. I ponovite tamo da to sve što pričate je tačno. Dobro, lako je samo... Da. Ali ovo je ponuda za dijalog najotvorenije vrste. Ja mislim da mi dovoljno znamo da kad vam kažem dođite na dijalog, to je dobro za Srbiju. Da je onda, bar, kako da vam kažem, elementarno da kažete razmislit ćemo. Tako počinje dijalog. Dakle, ništa više ja ne tražim. Takođe je stav Venecijanske komisije, ako sam ja u pravu, da se godinu dana promene zakona o referendumu ne treba raspisivati isti. Dakle, na to su se svi oglušili. Šta je svrha? 4 godine. Šta je svrha raspisivanja referenduma 2 meseca pred izbore od strane Skupštine koja nema legitimitet, nastala je posle bojkota izbora? Zašto se to sada radi? Ukoliko nije već sve dogovoreno, na način na koji to govori gospodin Zelenović. Znate, evropske integracije mogli ste i prošli i preprošle godine to da uradite. Zašto ne? Molim vas, ali nije se htjelo 2017. E pa onda je to problem, oni iste vlast. Plan za ustav tiže sada. Promene ustava su kondiciju sine qua non evropskih integracija. To neko mora da podeli sa građanima Srbije. I sve ono što jesam, ono što je moja nadležnost. Sada pozivam vas, dođete 29. i da kažete svoju interpretaciju. Najmanje što može je razmisliti. Dakle, ovo nije emisija o referendumu. Naredna debata će biti o referendumu. Volela bih ovo malo vremena što nam je ostalo da još jedan deo pitanja zaokružimo. Gde treba da se dođe, kad već zovete da ste otvoreni za razgovore, gde treba da se dođe da se čuje za, kako smo došli do toga, da u centru Beograda imamo mural Ratka Mladića, da imamo toliko polarizovano društvo koje je, kako su i mediji interpretirali, bilo na ivici građanskog rata zbog murala Ratka Mladića. I kako se vi osjećate kad ćutite o tome u vladi? Ne ćutim. Dakle, u tužilaštvo treba rekli, da se ode. Jel ste bilo kako inicirali da vlada mora da se izjasni neko koji, da neko mora da reaguje na to? Nije izgradnja vladavine prava rad sa opštenjima. Ja znam da su ljudi željni da svako saopšte šta misli pa da se onda o tome komentariše. Ja o tome nikad nisam učestvovala. Da, ali... Nikad neću ni početi. Upravo baš zbog toga vi koja ste... Znači, član 387 Krivičnog zakonika Republike Srbije, koji je donet 2018. u svom 5. stavu,
reguliše kaznu zatvorom od 6 meseci do 5 godina. Dobro, ali mogu da vas... Da. Zato što dođem na to. I ko treba pita da gde treba da pitamo? Treba da pitamo tužilaštvo i policiju. To je mesto. A ne da vam se u javnosti pravi, a šta ti misliš o ovome, šta ti misliš o ovome? Ne, pitanje, šta misliš o tome što tužilaštvo i policija ne primenjuju zakon? Ko je ugrožen iz ostanka vladavine prava? Član 387, niko nije znao da postoji onda kada je Incko doneo u Bosni. Evo, ja sam bila zapanjena, ali sam videla Čomić, da u Srbiji to niko ne zna. Dobro, ali mi ne mogu da se slave ratni zločini, ali... ne mogu da se negira genocid, dobro. Ne mogu da se negiraju presude međunarodnih sudova, sve je kažnjivo zatvorom od 6 meseci do 5 godina ili 6 meseci do 3 godine. A kako se osjećate jer sedi koja čuti na prikupljanje potpisa, na primer, za ukidanje presude ubice Zorana Đinđića? Vlada prikuplja potpise? Ne, vlada čuti dok se prikupljaju potpisi. Tako isto kao i bilo koji drugi komentar. A šta vi mislite o tome što neko drugi radi? Hajde da se naučimo da je demokratija svačija odgovornost. I ako vi hoćete da ja izgrdim nekoga ko hoće da oslobodi ubicu Zorana Đinđića, onda vi imate problem sa perspektivom. Zar niste trebali da osudite, barem to kao... Eto, to je, da bude rat sa ostenjima. I sve kad on izađe... Kakav rat, gospođo, pa vi ste ministar. I šta onda? Pa vi ste ministar. Vi šaljete poruku, niste običan građan. I tekako jeste. Pogotovo što ste imali podugačak staž u demokratskoj stranci. Kada budemo imali vladu... Kada budemo imali ministre... Koji zaista zaslužuju poverenje građana. Onda ćemo odgovori neće biti ovakvi. I razlaganje tog, a zašto vi niste osudili ovo, zašto nisi rekao o onome šta... To je elementarna pristojnost i to dokazuje vašu doslednost. Ili vi više želite da izbrišete sve što se dešavalo vezano za demokratsku stranku i vaše bisovanje u njoj, sad ste okrenuli novu stranicu istorije. Dakle, samo da vam kažem, dozvolite da ih završim. Ma sjajna je. Ja ne verujem da jedan član demokratske stranke bi volio da čuje to što ste vi danas rekli. Da Srpska napredna stranka nastavlja politiku demokratske stranke. Da treba da šišaju u onom... Evo, mi smo na samom pravi emisije. Tu smo u poverenju. Gospodin Čomić, vi ste u kampanji slali poruku građanima Srbije sa povezom na očima da nećete da ćutite, da hoćete da govorite, da hoćete da gledate, streljajte me i tako dalje. Posle toga ste otišli u tu vlast protiv koje ste se borili do pre par meseci i prihvatili da budete ministar. I sada se pitate zašto sa vama neće da razgovaraju. Ne, pitam se, ja znam šta vam je. Pa nema i poverenja. Jedino što ja vas pitam je da li hoćete da dođete 29. na dijalog o ishodima referenduma o pravosuđu i zaštiti ljudskih prava? Imao sam ja nekoliko pitanja, ako može. Ko su ljudi koji čuvaju mural? Ko su ljudi koji čuvaju najveću plantažu marihuane i Jovanjicu? To rekao bi Olafon Kramon da pitam. Ko su ljudi koji nose čekiće i koji batinama biju ljude na mostu? Ko je izdao komandu da se povuče policija i prepusti nas tim batinašima tamo na Šabačkom mostu? Ko su ti ljudi? Ko upravlja parapolicijskim snagama u Srbiji? Što pričao je čovjek? Ko su ti ljudi? Ili interesuje to vas? Da li vas interesuje ko su maskirani mladi ljudi sa motkama i čekićima? I ko su oni nabildovani momci koji čuvaju mural? I ko su oni koji skupljaju potpise da daju podršku ubicama Zorana Đinđića? Da vas to ne interesuje? Da vas zaista to ne interesuje? Pitanje super, odlično. Jeste završili? Nisam, hajde sad odgovorite. Ceo krug. Čekaj, postavio sam pitanje, postavio sam 5 pitanja. Evo odgovorite na jedno od 5. Gospodine, evo na jedno. Ovo nije odgovorio ni na jedno moje. Samo jedno pitanje sam imao. Gospodine Todoroviću, da li je važno da najjača politička grupacija u zemlji, koja ima predsednika države, većinu vladi, skoro čitav parlament, se izjasni o muralu optuženom za ratne zločine. Da se izjasni o prikupljenju potpisa. Vidite vi o kojim temama mi danas razgovaramo. Ovo su jako važne teme za ovo društvo. O napretku naše zemlje. Ja se bavim time da govorimo o tome koliko autoputa u ovom trenutku gradimo. A gradimo ih 10. I koliko smo uspeli da izgradimo. Koliki je naš budžet danas. Kako se borimo za Kosovo i Metohiju? Ko će da ide po tim putevima, gospodine Todoroviću, ako društvo na ovakav način bude podeljeno? Vi niste u mogućnosti i ovdje da razgovarate. Gospodine Zelenović. Neće više niko da živi ovdje zbog toga kako se vi borite. Vi kad meni kažete... Možete li da mi odgovorite? Svake godine jedno smezeremo pobjegu. Ja neću da se bavim tweetovima. To radite, imate emisiju na drugim televizijama. Samo se time bavite. Da li podržavaju ovog iz demokratske stranke? Gospodine Todoroviću, hoćete da mi odgovorite na ovo što sam vas pitala? Mislim da je važno zbog građana koji nas gledaju. Dakle,
Večeras nas gledaju na SBB-u, na MTS-u. Veliki broj ljudi prati ovo. Sjajno. Mislim da je izuzetno važno... Žalio se malo čas. Mislim da je izuzetno važno da nam kažete kakav je stav stranke kada je reč o svim uzrocima ovakve atmosfere. Dakle, ne možemo da ignorišemo ni mural, ni prikupljanje potpisa za oslobađanje ubice Zorana Đinđića, kako želimo da pričamo o tome kakvo smo društvo i u kom pravcu mi idemo. Evo u kom pravcu. Baš tim autoputevima kojim se hvalite. Ja ne sad nećete mi pokazati ovo. Ne, nećete se baviti tweetovima. Okay. Imate emisiju, tamo možete dodati. Ja ali ovo smo osudili. A oni govore ovde o Goranu Markoviću, govore o ljudima dakle, koji prete Aleksandru Vučiću. Dakle, govorimo o tome. Evo, došli smo do toga. Došli smo do toga. Dobro. Nisu bili okay. Ljudi vređali Gorana Markovića. Nisu tamo neki ljudi koji ste pronašli na društvenim mrežama, nego ministarka ove vlade je to uradila. Molim vas, gospodine Zelenoviću, da se to čuje. Da hoće neko da šiša, da svilen gap sprema za nekoga, da hoće da ih da bese ljude na terazijama. O tome govorimo. Ili znači, na to ćutimo. Ako vas neko udari, ili na to ćutimo. Znaš, vaša poruka je ako vas neko udari, vi ga udarite jače. Kako udari? Pa je li to poruka? Mislite, kao što je crni udario, kao što je crni udarao čoveka, pa samo što pa ga ja ne ubio. Bih tu poruku. Ovaj da možemo da završimo. Nema pravo na takvu poruku jer ima moć u rukama. Evo upravo zbog toga. A opozicija nema pravo na takvu poruku zbog odgovornosti, ali nema moć. I onda vam je dijalog da vlast koja ima moć i zna da može da je zloupotrebi i upotrebi, ili se sama suzdrži od toga, ili organizujemo prostor gde vlast i opozicija razgovara. Nema treće. Ako ostajete u dva rova gde će, kogod da bio vlast, da upotrebljava i zloupotrebljava moć, zato što je to dobra poruka za biračko telo, a opozicija će da se odrekne odgovornosti i samo da zahteva da se nešto desi bez učešća u dijalogu. Mi ćemo se za 4 godine pričati sa istom ovakvom temom. Možda će više dobrih debata biti na društvenom dijalogu, jer ja odustati neću, kao što neću odustati od referenduma, od pitanja o referendumu i od prava javnosti da zna šta ako odbiju promene Ustava. Šta se dešava sa Srbijom? Evo, pošto, to je važno pitanje. Pošto završavamo moje pitanje, samo tu sad za vas, a dozvolit ćemo mi vi da završite. Dakle, hoćete sve ovo da ponoviti na sednici vlade za svaki slučaj ako nas sada nisu gledali? Jer ja mislim da bi baš bilo korisno. Oni to znaju. Govorite to sve. Oni to znaju, kako da vam kažem. I? Ja vrlo jasno govorim svoje stavove. Moje prihvatanje ovog mesta u vladi je bilo na osnovu plana. Moja ideja nije bila o ministarstvu, to je bila ideja predsjednika Srbije i predsjednice vlade. Ja sam rekla, evo plana. Evo za godinu dana što treba da uradimo. Da bi imalo smisla da se vodi. Možete jedan rezultat vašeg rada da navedete? Evo jedan konkretan rezultat. Dva zakona koje nisu mogli da budu donete 6 godina. 4 strategije koje nisu mogli da budu donete 5 godina. I od planiranih 12 društvenih dijaloga do sada 24, 29. će biti 25. dijalog o ljudskim pravima i pravosuđu i o ishodima referenduma, jer javnost ima pravo da zna činjenice. A gde svrstavate ovo što praktično ne komunicirate sa civilnim društvom više? Ja komuniciram sa društvom civilnim i tekako. Deo civilnog društva neće. I to je njihovo pravo. Molim vas, evo, znači, neka završna poruka, želim da svedemo ovu emisiju. Dakle, dijaloga u Srbiji nema zato što to ne želi ova vlast i zato što to ne želi predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Zato nema dijaloga. Ovde se sistematično 10 godina kreiraju okolnosti i uslovi za najgore. Mi pravimo društvo, odnosno vi pravite društvo za najgore. I u tom društvu ljudi koji su pismeni, sposobni na bilo koji način glasaju tako što odlaze odavde, glasaju nogama. Vi pravite društvo u kome niko neće da živi. I mi imamo sad priliku da to promenimo. Ta prilika je 3. april kada će biti izbori. Mi ćemo dati sve od sebe da na tim izborima se ova stvar i ova golgota završi. Dakle, dijaloga nema jer nema institucija, jer nema slobode govora, jer odlučuje samo jedan čovjek u svemu državi. I kad imate potpuno razorene institucije, kada imate potpuno deplasirane sisteme vrednosti u jednoj zemlji, kao što je to sada u Srbiji, imate ovu situaciju u kojoj se danas nalazimo. Dakle, ja sam potpuno siguran
da će vrlo brzo građani Srbije slobodno moći da ocene radovi koji 10 godina vladaju Srbijom, koji govore već 10 godina o tome da je kriva opozicija za nešto što se dešava u Srbiji. I kolika je cena struje, i cena hleba, i kolike su subvencije za poljoprije, i tako dalje, i tako dalje. I o pljački javnih preduzeća koje su uništene, Telekom koji je pojao sam sebe, EPS koji verovatno će nas dovesti do toga zbog stručnog upravljanja da ćemo imati restrikcije toga. Dakle, imamo jednu katastrofalnu situaciju u državi, potpuno katastrofalnu. I onda imate još jednu situaciju. Ja ne mogu da to ne završim time. Dakle, ja verujem, i to ću pitati sad do gospođu Čomić, da li ste pitanje ko je odgovoran za smrt pilota Omera Mehića postavili kolegama u vladi onda kad ste postali vlast, jer ste to postavili stalno dok ste bili opozicija, ili ćete čekati da ponovo budete opozicija pa da to pitanje postavite. A što se tiče mog prisustva vašim bilo kakvim sesijama, javnim obraćanjima, čemu god, neću tu da se pojavim zato što sam ja bojkotovao izbore. Za mene je ova skupština nelegitimna, za mene je akt o promjeni Ustava nelegitiman i neću u tome da učestvujem. A 3. aprila, ukoliko građani Srbije budu dali podršku mojim kolegama, nekim drugim opcijama, da dobijemo priliku da razgovaramo o tome, onda možemo da pričamo o svemu. Sada ne možemo da žmurimo i da se pravimo ludi, da kažemo sve je u redu, ajte razgovarajte. Mi ćemo malo da vas bijemo, hapsit ćemo vaše ljude kao što ste uhapsili Crnoga, one s motkama i čekićima, ne znamo ko su, ne možemo da utvrdimo identitet. Konstantin Katić psuje na Twitteru, a onda pripadnici BIA dođu pa ga uhapsi i malo ga istamburaju tamo i izubiju. Onda u redu, ajte mi da razgovaramo. To neću da znate kako. Ja vas ovako šamaram i kažem, pa ajde dođi da te zagrlim. Ne može na taj način da se kreira dijalog, a ja verujem da vi duboko znate čemu ja govorim i da se u dobroj meri slažete sa time i verujem da ćete pokazati malo doslednosti vezano za vaše uverenje koje ste gajili i pre ministra, funkcije ministra u vladi, a da ćete to da pokažete i sada. Uverenja su ista, a dijaloga nema evo zato. Neće da se ima dijalog. Dobro. I to je potpuno jedna prirodna stvar u društvu koje nije zrelo. Nego će biti dijalog, ali pod vašim uslovima. To nije dijalog, gospodine Aleksiću. Dijalog je proces u koji ulazite samo zato što imate volju da dijalog radite i to sa ljudima koje ne podnosite. Bez obzira na uslove. To što smatrate da možete da imate pokroviteljski odnos prema meni u odnosu na uverenja, dijalog, prava, evropske integracije, ženska ljudska prava, dijalog sa civilnim društvom, to su moje uverenja 30 godina. Ja ih ne menjam, niti ću ih menjati. U sve teškoće koji pomeva, čim budem, ako budem ponovo poslanik opozicije, ne brinite, nastavljam da postavljam pitanje. Ja umem da pročitam šta je čija nadležnost. Na moju veliku žalost, jako malo ljudi u Srbiji čita. I onda i zato što misli da sve zna. Ono što treba da radi poslanik je jedna stvar, ono što radi ministar je druga stvar. Moje uverenja se nisu menjale ni u jednoj funkciji. Molim vas bar da razmislite i da dođete 29. decembra na dijalog o ishodima referenduma. Dobro je za Srbiju. Samo poruku na kraju. Srpska napredna stranka izlazi sa rezultatima koje kandiduje i sa planom za budućnost. A ovo o čemu su malo čas govorili moji prethodni govornici, kažu nema dijaloga. U NIN-u, kažu nema dijaloga sa Vučićem. Vučić ide, dakle, Vučić razgovara u jednom koloseku. Oni ne dolaze tamo. Ne dolaze ni kada hoće sa europarlamentarcima da razgovaraju. Dakle, o čemu se radi ovdje? Ja mislim da narod nije naivan da podrži bivši režim. Iskreno to mislim, gospodine Aleksiću, ni vas, ni gospodine Zelenovića. Bili ste, uradili ste šta ste uradili, on 5 miliona oštetio budžet Šapca, vi za nekoliko miliona... Ovo je presuda prekršaja u Trsteniku, u kojem je Miroslav Aleksić Miki osuđen da plati 90.000 dinara za više miliona. Nije korektno da to radite u poslednjim sekundama emisije. Jel vi možete na ovo da odgovorite? U redu. Oštetio budžet, ima što je sebi hteo da obezbedi titulu najplaćenijeg predsednika opštine. Nije korektno što to radite u ovim trenucima. Imali ste čitavu emisiju za to. Pa nisam stigao. Evo, molim vas, odgovorite. Znate s kim izlaze na izbore? Sa Hitlerom. Molim vas, odgovorite kratko. Njihov čovjek kaže, izlaze sa Hitlerom. Odgovorite kratko. Ponašao bi se kao čovjek iz gore pomenute knjige, a mislim na majke. Gospodine Todorović, moje i vaše poimanje bavljenja politikom se razlikuje drastično, jer ja radim za građane, a vi radite za vašeg predsjednika koji vam daje platu. Što se tiče te presude, dozvolite da odgovorim. Dakle, da, to je presuda prekršajnog suda u Trsteniku. Ja se ne... Dozvolite da završim. Nisam vas prekinuo, molim vas. Molim vas. Niste pročitali zašto sam ja platio prekršajnu kaznu. Dozvolite. Tu piše
i zato što sam kupovao protivgradne rakete kao predsednik prskali opštine. Prskali komarce za milion dinara. I zato što sam prskao komarce jer smo imali poplave 2014. godine. I zato što sam davao društvu nedovoljno mentalno razvijenih osoba. Zato što dava država, nemojte da, nemojte govoriti. Evo, ja lažem. Nemojte da lažete. Dajte. Hoću da ću. A onda kažem, dajte presu, nemojte da lažete. Hoćemo da završimo mimo. Dakle, hoćemo da završimo mimo studija, da se vi trenutno čujete kako izgleda svaki pokušaj da se u Srbiji spostavi bilo kakva vrsta dijaloga. Ostanite uz nas. Doviđenja. Znate.